Ja sam njegov profesor, ja vam čestitam na ovoj borbi. Hvala vam. Odvraćujem. Dobro, menjaš ćemo vreme. Nećemo biti posmatrači. Ali užasno mladoliković. Da otvorim izlogu samo. Strašno, kasni čovjek čeka. Čestitam. Iz Novog Sada, ali dobar je momak. Sve govorim o tome. Udario si mikrofon. Doktore! Gde je doktor Borko? Doktore! Doktore! Ajde, ukrao si šou i još nećeš da se pojaviš, dođi ovdje. Stani tu. Obeleženo na moje mesto. To jest, pa uvek bilo. Evo ja ću stanu sve strane. Spremno da je. Pa, vidjet ćemo. Teško, bit će teško. Dobro večer svima. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Očekivali smo veliki broj, ali ne baš ovoliko i to značimo svima puno, pre svega Andriju. Želim da vam poželim dobrodošlicu na otvaranju prve samostalne izložbe našeg dragog Andreja Visokovskog. Možemo jedan aplauz pre svega za njega. Možda ti malo jače. Ok, položili su. Može. Pre svega, verujem da ga svi znate kao kolegu, prijatelja, asistenta, člana porodice i tako dalje, ali da pročitamo nešto malo više kasnije o njemu za one koji nisu znali. Inače, nije trebalo ovu ja zapravo da otvorim izložbu, trebalo je da otvore Lani Gutović, Brana Milenković i Nikola Škorić. Međutim, eto, spadali smo sa njih na mene, tako da to bi bilo to. Ali, zato je Brana poslala jedno pismo u kome je poželeo sreću Andreju i počitat ćemo sada to da slede. Poštovani Andrej, vi radite sjajne stvari i po mom mišljenju spašavate ovaj grad. Kroz vaš rad, grad počinje da živi na jedan drugačiji način. Ja mislim da ste na pravom putu da pobedite. Ja se iskreno tome nadam, jer uvek na kraju pobedi ono što je dobro. Krivo mi je što u ovom velikom danu ne mogu da budem fizički pored vas, ali znate da imate svu moju podršku i da sam vam kao i uvek potpuno odan. Vi ste pravi maestro i samo napred. Branislav Milenković. A taj naš veliki maestro, da čujemo i nešto, eto malo više tehničkih delova, detalja o njemu. Andrej je nakon završenih osnovnih studija na Arhitektonskom fakultetu Univerziteta u Beogradu završio master akademske studije na istom fakultetu, a trenutno je student doktorskih akademskih studija. Asistent je na Arhitektonskom fakultetu od aprila 2015. godine za užu naučnu, odnosno umetničku oblast, arhitektonske konstrukcije, materijali i fizika zgrada na Departmanu za arhitektonske tehnologije. Što se tiče njegovih radova, jedan umetnički rad mu je uvršten u projekat Sećanje grada, a ostali radovi su mu publikovani u više od 10 knjiga, kataloga i časopisa. Prije nego što se zaposlio na fakultetu, radio je kao arhitekta u birovu na izradi arhitektonsko-urbanističkih projekata. Oslikao je veliki broj murala u zemlji i inostranstvu, a njegov rad je propraćen u raznim eminentnim svetskim medijima za uličnu umetnost. Izlagao je na 8 kolektivnih izložbi, među kojima je posebno važna Face au Mur, organizovana u Kulturnom centru Srbije u Parizu, i Bijenale arhitekture u Veneciji, gde je predstavio svoj rad Zlatni kontejner. Osnivač je i umetnički direktor internacionalnog Runaway Street Art Festival. Kao deo autorskog tima predstavlja Republiku Srbiju na 16. Bijenalu arhitekture u Veneciji. Dobitnik je nagrade Fresh Talent za murale oslikane na Ostružničkom mostu u Beogradu. Dobitnik je prve nagrade Youth Hero u oblasti umetnosti i kulture, a radove potpisuje svojim nadimkom pijanista.
Sada dovoljno ste čuli mene, prepustila bih štafetu kolegi trenutnom, Nikoli Škoriću, koji će vam nešto malo više reći. Hvala. Hvala Andrej, hvala Nataša. Pripremio sam mali govor. Tužni zbore, okupili smo se ovdje da u miru ispratimo naše pogrešan je papir, bio sam danas na Lešiću, tužni zbore. Opet pogrešan, druže, opet pogrešan papir. Da neko iz Novog Sada govori na skupu u Beogradu, gotovo jednake da neko iz Zrenjanina govori na skupu u Novom Sadu ili neko iz Botoša na skupu iz Zrenjanina. Andrej, velika ti hvala na to. Šalu na stranu, Andreja smo upoznali na Bežanijskoj kosi kad je krečio neki zid na zgradu. Mi smo tu prolazili, išli smo u neki restoran, kafić, Vidikovac. I šta ćemo, videli neki mladi jadnik bez igde ikoga ubija sad poslom. A pošto smo sva trojica iz provincije, rešili smo da mu pomognemo. Ništa nam za to nije platio. Nije prošlo mnogo i novinama smo videli da je na tom zidu naslikao naše likove. Kad smo videli svoj lik, pomislio sam, čoveče, kako je Jupolov uspeo da izvuče te nijanse. To je prava umetnost. I ako u Srbiji ne uspe kao umetnik, bit će vrhunski moler u Nemačkoj. Grusgot, pozdravljam. I još jedna ovako lična nota koju moram da kažem. Znači, poznanstvo sa Andrejom, ja govorim u ime državnog posla cele naše firme, je nas čangrizave, sad neću reći mladiće, ali tako ljude koji ulaze u srednje godine, stvarno obogatilo i oplemenilo i u mnogim stvarima koje mi radimo dalo nam je neki novi zalet i entuzijazam. Mislim da je to ono najdragocenije što Andrej širi oko sebe i naravno se da ćemo to zajedno, da ćemo to i nastaviti duži niz godina. Izvolite. Da, ovaj šlem nije za mene, već je za Andreja kao poklon, što kažu bezbednost ispred umetnosti. Svaka vrsta bezbednosti ispred umetnosti. Izvolite. Naravno umetnika, sada pa reći i Andreja, dok smo se okupili da ga čujemo, tako da Andrej. Nikad nije bilo oko teško. Dobro večer svima. Prvo jedan oficijalni deo da se zahvalim što ste došli. Zaista mi je drago da sam uspeo da okupim ovoliki broj najviše mladih ljudi, intelektualaca, tu su i profesori, i dekan fakulteta, vidio sam ga negde, i sjajni neki ljudi koje sam upoznavao tokom ovog svog kratkog života. Mnogo mi znači što vas vidimo ovde i da ponovim ono što sam rekao na dodeli Youth Hero nagrade, moja borba nije uzaludna. Nikola, hvala ti što si došao iz Novog Sada, moj rođače. Danas je specijalno emotivno večer za mene, jer desile su se uspod neke, osim što je rođendan Partizana danas, to nema veze, nego ima neke druge bitnije stvari. Sigurno emocije me rade ceo dan i znam da neću izdržati baš do kraja kako treba. Da se zahvalim dok, šta govoriš mi da te ne pominjem? Dobro, izvini, ali to je deo protokola. Hoću da se zahvalim prvo ljudima, da kojih nije bilo, ova izložba ne bi postojala, pre svega moj kum Ivan Mitić, kome sam uzurpirao. Ivane, čekaj da ti vratim ključ od radionice, da sam radio sve ovo. Nema veze, vraćam ključ, hvala, ja sam bio savremeni nomad, nemam atelje, moram da se borim i sve ovo nastalo je negde na putu između prostora i vremena, ali to je bio jedan čovjek drugi, Spasoje Butović, moram da ih pomenem tako, jer njih dvojica su ipak učinili najviše napora za sve ovo i na kraju prilikom postavke Milan Vlajić i Vuk Tepavčić, koji smo jutro odavde izašli u 9. Spavao sam sat i po vremena. To je ipak okej. Što se tiče još jedne veoma važne osobe, naravno da ne pominjem sada roditelje koji su me školovali i ostale ljude koji su me podržavali, želim da pomenem jednu osobu koja je tu uz mene 5 godina. Kažu da žene duže žive zato što nemaju žene, to je ono opšte poznato, ali ja bih ovom prilikom da se zahvalim Jovani Petković, mojoj dugogodišnjoj devojci koja zaista pruža podršku i ja ne znam kako izdržava, ali svaka je čast.
Sad, rekao bih par reči, ja ovde imam jednu nagradu koju mi je dodelio Prekršajni sud Republike Srbije. U ime naroda, hvala vam druže kapetane, u ime naroda osuđuje se odgovoran Josipovski Andrej zato što je crtao grafit. To je kontatovano, tako piše zapisnikom, i osuđuje se i tako dalje. Hvala im za kaznu, ja želim da mi dodali još neko, možda što smo zatvorili ulicu i tako dalje. Neću pričati o liku na sledećim izložbama, ali ovo je prva, pa mi je bitno da kažem sve te neke stvari, da se zahvalim svim ovim ljudima koji su tema ove postavke, koji su stajali rame uz mene i evo, što tresu se ruke nešto. I evo stoji ovdje, došli su iz Novog Sada čak i tako dalje, Lane Butović dolazi uskoro, ima predstavu i ostali ljudi, eto tako se poklopilo, neki su bolesni, neki imaju obraz u matičnim pozorištima, krenula je sezona, ali u narednim danima i oni će posetiti svojim potpisima, oplemeniti ove radove. U svakom slučaju, ovo je jedan buntovnički projekat, vi svi znate, konačno nije televizija, mogu da izgovorim kako se zove. Usreću se, to smo mi, to je naziv ove izložbe, usreću se i intelektualna revolucija, pokret koji pokušava da vrati prave vrednosti tamo gde im je mesto. I to je ono što sa svim mojim ljudima koji su uz mene i koji su podržali to, pokušavam da ispromovišem na način na koji mislim da je dostojan svake civilizacije, naroda, jer kultura je ono što treba da zauzme prvo mesto, a sve ostalo ide kasnije. To ovde nije slučaj, svi dobro znate i pretvaram. Uvijek ja ispadnem na kraju ono što kaže sve ono što ostali znaju, ali eto, da nastavim s tradicijom. Tako je, ja nemam problem s tim da upirem prstom i zbog svega ovoga što radim, da bih imao kredibilitet da to govorim, ja organizujem već 3 godine za redom veliki Runaway Street Art festival na Bežanijskoj kosi koji promoviše ovaj grad, pokušava da Beograd upiše kao metropolu svetske ulične umetnosti i ja se iskreno nadam, pošto od gradskih vlasti nemam nikakvu podršku, tapšu me po ramenu, to u svetu odraslih se ne važi, uspeću ja to sam i mislim uz vašu pomoć, jer ipak ovoliki broj ljudi koji ja vidim ovde zavređuje jednu ozbiljnu pažnju i ja se još jednom zahvaljujem zbog toga. Na samom kraju, ko će prvi zapoći, a? Što plaćaš ovo? Ja moram vam predstaviti jednog čoveka. Njegovo ime je Borko Josipovski, igrom slučaja poznajem ga nekih 28 godina, za 2 dana 28 godina. Doktor medicinskih nauka i tako dalje, bio je lud, pa ima nekih 7 diploma i malo više, ali nema veze. Juče je bio jedan veliki dan za nas, 12 godina smo se borili i pobedili smo Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Agenciju za borbu protiv korupcije, Prvi osnovni sud i Viši sud u Beogradu, tačnije pobedili smo državu. Bilo je teško svih ovih godina, ali svako jutro smo jedan drugom govorili, igraćemo i pobedit ćemo šta god da se desi i kao što sam napisao, kad god je bilo teško, samo smo jače govorili, a jedna reklama kada sam ja bio mali na TV-u se vrtela, sećam se i uvek kad mi je bilo teško, moj otac, što mi je izuzetno drago, jer smo se i sa opakom bolešću borili prethodnih godina dana da je ovde da mogu da ga zagrlim, govorio mi je, sine, sećaš se kako si ponavljao kad si bio mali, vrhovi pripadaju najsmelijima. I eto, moja čast da imam jednog ovakvog oca, moram da pomenim majku, jer ipak ona nas drži na okupu, iako je ona, evo Maša, ćao mama, ćao. Da, vratit ćemo se kuće, ja se ne vraćam. Mama je neko ko nas drži na okupu, ona se ipak mnogo plaši za sve, pa onda nas stalno sputava u nekim stvarima, recimo kada sam ja išao da radim onaj rad koji se vrti na televizoru, koji se zove Jedina istina, i tako dalje, i sve ostale, kako ona kaže, kretenske stvari, ajde sine radi malo za što si učio školu, ili što bi momci državnog posla, moji veliki prijatelji rekli, pa dobro sine ako ti to voliš, nego čime se ti baviš? Eto, ja hoću samo da ispričam sad 2 lepe stvari na kraju, nadam se da vas ne smaram i da vas smaram, ja ću svakako to da kažem.
Jedna je priča o Lanetu Gutoviću, čiji portret, svaka vama času stojite ispod toga. To ima 400 kila i ako se odvoji od zida, svi ste gotovi u tom reonu, radijus od 2 metra na dole. Priča je da je taj portret bio, između ostalog, veliki prijatelji Obrat Kuzmanović i Dragan Jeftić, koji su tehnička lica sa fakulteta, koji su mi dozvolili da u podrumu to pravim, opet kao savremeni nomad. Trebalo je izneti to i doneti ovde, evo ga Dragan, hvala ti još jedan, Obrad je bio, ne mogu da im ideje. Nosili smo ga i u svakom slučaju, da skratim priču, pošto naša storica nije mogla da odvoji od zemlje, Dragan u jednom trenutku stao i rekao, kad smo došli do jednog stepeništa dole, da mi nije moglo, sad se opustite i pevajte narodne pesme. Ja bih sad dao Nataši mikrofon da pročita samo par stihova, a onda ću vam reći šta je to i pustit ćemo vas da uživate u umetnosti. Nek zna muza što daleko negdje sedi, njena kuća otvara se u velikoj zlatnoj bedi. Po sobama prikucani, ustanici prvog reda, dela su im svima znana, u potpisu s puno jeda. Po liku se vidi svakom da je dobro samo hteo, al vašar je šta se može, igra nudi veći deo. Svetine slepo ide kao stado prema nožu, kultura je što je glasno i jagnjeće nosi kožu. Očajnici, odbačeni, izučili dobre škole, upredi se krivom brazdom, odjekuje vuci vole. Sada evo postrojeni, jedno drugom leđa brane, sami sebe osudili, popile im mozak hrane. Nada ipak ne umire, slepilo je da se leči, zaštitnice ti pomozi, do kulture put i peči. Zlatnoga lava, kamenoga, svojim dahom ti uživi, nek zarazni oganj gasi i seljaka vrati njivi. Te psihoro, Božja kćeri, mudronjama ti poruči, što je brzo, to je kuso, zakon jačeg da se sluši. I još reci, molimo te, ostavinski zalog stoji, gol je priznat, istina je, al samo Bog se broji. Kako se on kaže, Mika Ajtić ili Aleksa Šantić na žogu. Ove stihove napisao je moj otac, pokloniši mi za ovu izložbu i pitaju kao na koga si ti talentovan kada često u intervjuima, kada su ti roditelji u medicini. Pa eto, on je imao samo tu nesreću da mu otac nije dao da se bavi nekim, izvinjali, lepšim stvarima. Da, to su bila bolja vremena. Eto, ja bih ovim sada, ne bih više, imam još puno stvari da kažem, ali već, rekao sam sebi ne duže od 5 minuta, već je 15. Tako da, zahvaljujem se još jednom, mnogo mi znači što ste došli i nastavit ću ja dalje, ovo je samo početak, da vam kažem da je sutra u 7 ko budete vođenje kroz izložbu, pošto danas sasvim sigurno neću stići da popričam sa svima i ako nekog interesu da mu objasnim detaljnije šta je to na zidu. Ostanite sad se podržimo, posluženje i alkohol bez kog se ne može u sobi pored, vinjak, piće umetnosti, tako da eto, hoćeš ti izložbe otvorene, kako to je, ko to kaže? Ne, tvoj glas. Ja sam lider. Butik je otvoren. Mamu, ja. Zašto? Za izložbu? Pa ja sam ponosna mama ovog mladog umetnika, mada i zabrinuta uvek kad je na zidovima i na skelama.
se pozdravimo. Eto, volim sve. Hvala. Pa je vidite. Ne, on je bio prvi majstor, čestitam. Smo položili bar malo. Sad možemo da pričamo. Da. Moramo da bude ovako problem. Znaš li to materi i tata? Ovo, ti će da mi pravi. Čekaj, sloni ovo. Pusti ga njega. Stežeš tako jak. Samo snimali se to dobro. A gde je? Čekaj, ostani da nađem. Šta radi Čika s njim?